dobar dan, dragi prijatelji, još jednom. Evo ovde sam se uključio da prikažem ovu, ovu deonicu rekonstruisanu autoputa koja je pre... Pa ja mislim da je da li, ne, prošle godine ili još uvek bila rađena prošle godine ili je bila završena. Ne sjećam se sad, ali pre dve godine je definitivno bila u radu, znači ovamo se ne, to je sad pričamo se ide iz Grčke ka Srbi druga naplatna rampa za putarinu, pa je ovde se išlo obilazno i to se baš i haha obilazilo dok su rekonstruisali ovu deonicu autoputa. Baš je bilo onako što se kaže smorno za, za obilazak i na momente čak malo i nisu baš putokazi bili najsrećnije na meni, ono podešeni. E sad da vidimo koja je ovo benzinska stanica i da li će biti s ove naše strane ili samo s ove deto ili samo s ove druge strane. I će možda malo kasnije biti s naše strane. Ovde vidim da prolazi pored autoputa i železnička pruga. Inače ona prolazi većim delom ove doline Vardara. Što je i logično, s obzirom da je kod nas u Srbiji prolazi većim delom doline Velike Morave. E ovde, taj ovo desničan se malo vidi, je taj obilazni put kojim se išlo i to, koga bi se išlo 20 km, ja bih rekao. I to je pravilo malo zastoj. Sada od ove tačke pa nadalje kreću brojni vinogradi, čuveno makedonsko vinogorje. Kojima očigledno. A evo da, sad se tek, sad, malo pre sam u prethodnom videu pričao kako je ovaj deo obično oko Demir Kapije bude topliji nego što je ovaj deo južnije, iako je ovo severniji deo, nego što je onaj deo s druge strane, one Litice, gde je sad prokupan autoput, a zbog lošeg autoputa je ovde ograničenje 80, dobro. I evo sad vidim da je ovde temperatura 2 stepena veća, znači 35 stepeni ovde, a tamo pre ulazka onaj posljednji tunel je bila 33. Nije neka razlika, ali opet to nema, nismo prešli ni 10 km od tog momenta nekako. Nadam se da me nije savatao. E, upravo ga pakuju, imali smo srećem. Što me čekali? Mada i nisam nešto vozio mnogo preko 10 km preko dozvoljenog, ali očigledno sve više i više ima radara i kroz Makedoniju i kroz, sad su počeli i Grci, tako da treba biti oprezan u vožnji. Tako da, ajde kažem, ovo što se uštedeo na tome što je sam cijelom dužinom od Beograda do, ajde kažemo, do Halkidike, maltene svuda autoput, osim onog jednog parčeta gde je polu autoput. Od Evzonija do Soluna. Tu se sad dosta ubrzo put do mora za Beograđana, generalno Srbe. Ali sad ipak treba malo poštovati brzinu. Ranije smo kroz Makedoniju stvarno vozili nešto brže nego što je dozvoljeno, a kroz Grčku tek znatno brže nego što je dozvoljeno. Ali očigledno će sad to morati malo da se ta brzina prilagođava i kroz Srbiju naravno sad mora da se vozi u strogo poštovanje brzine, pošto mi tu još imamo i najnapredniju tehnologiju merenja između dve naplatne stanice putarine, merenja prosječne.
svi poradili na autoputu, moram da priznam. Ranije je stvarno to bilo dosta loši, ovaj deo koji je, mislim, deo autoputa koji je postao i ranije, ali je bio, pa ova deonica kao kroz koju idemo sad još bi bila još i najbolja. Baš je bilo dosta onih ulegnuća, to je, ja kad sam tako ranije godine malo snimao ovo iz kola, to je sve skakalo. Sad ipak malo su poradili i delo je to dosta bolje. U Beogradu, za one koji ne znaju od vas, gde još uvek je drvoredom ispisana reč Tito. Nalazi se u blizini VMA, znači tačno između VMA i Vojno-bezbednostne agencije, njihovog sedišta. Pa možete da se nađe čak i na Google, vrlo lako, na Google Maps. Dobro, dragi prijatelji, toliko za sad. Veliki pozdrav!